Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u četvrt finale TV Slagalice. Polako se zahuktava ovaj jubilarni ciklus kada proslavljamo 25 godina TV Slagalice i trenutno gledate osmoro najboljih i zaista su fantastični, a na plavoj poziciji vršnjak TV Slagalice, Jovan Mišković, dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Nije loš. Student, absolvent, pardon, u Novom Sadu. Tako. Smo obećali da ćemo uskoro promeniti. Biće. Tako, ali rodom iz Titela. Jeste. Pravnik po struci. Budući pravnik. Budući pravnik, kad položi u pravosudni. Odlični ste, 388 poena. Da. Svaka vam čast. Evo. Zadovoljan sam rezultatom. Mislim da je iznad proseka. Kako ne biste bili zadovoljni. I preko puta vas isto fenomenalan protivnik, profesor engleskog iz Trstenika. Vojkan Veličković, zvani Vojđa, popularno u školi. Uglavnom, i vi imate odličan rezultat, kako ste vi? Evo, nije loš, dobro. Nije loš, nasmijen kao i uvek, kao i Jovan. Spremni? Naravno. Četvrt finale, odlični ste, zaista ja jedva čekam da krenemo ova dva duela vaša danas i sutra. Može? Takođe. Počinjemo odmah sa prvom igrom, to je Slagalice. A ovo četvrt finale će početi Jovanom, prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Slova su. Stop. Stop. N i L E. Stop. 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 C T A O. Stop. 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 M N O A. Vreme. Koliko slova vaše reči ima, Jovani? Sedam slova. A vaša, Vojkan? Osam. Da čujem. Melanomi. Melanomi. A vaša? Moja reč je tamnica. Nažalost, Vojkane, nemate dva slova M u ponudi. Vi ste rekli, Jovane, tamnica. Tamnica. Sedam poena za vas, a naša reč ima 11. Emocionalan. Profesor, je ovo za nauk? Proverite dobre slova? Ne, proveruj. Ali prvi ih izaberite, izvolite. Stop. Stop. U drugom delu igre slova su? Stop. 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 L, R, I. Stop. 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 R, A, T, O. Stop. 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 C, N, A, N, A. Vreme. Profesor, je bio kontrolni sa slovima? Bilo je fino, 10 slova. Odlično. Jovane, i vi 10. Odlično, ali Vojkan ima prednost? Racionalan. Racionalan. Vaša? Ista. Ista ta reč. A naša ima slovo više, ranoranilac. Odlično su počeli naši četvrt finalisti. Večeras da vidimo kako će nastaviti u drugoj igri. Jovan, izvolite. Hvala. Stop. Stop. Zadati broj je 872. Stop. Koristimo. Stop. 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 2866. Stop. 10 i 25. Vreme.
Možemo da prekinemo? Odlično. Takmičari imaju tačne brojeve, ali on ima prednost. Izvolite. Hvala. 25 puta 6 puta 6 minus 2 puta 10 minus 8. To je to, 10 poena za Jovana. Da vidimo šta kaže kompjuter. On kaže ovako, u otvorena zagrada, otvorena druga zagrada, 25 plus 10, zatvorena prva zagrada, puta 6, plus 8, zatvorena druga zagrada, puta u novoj zagradi 6 minus 2. A moglo je mnogo lakše, kao vi. Pa ikad ne birajte broj. Stop, stop, stop. 751. Stop, stop, stop. Koristimo 8, 5, 5, 8, 15 i 25 vreme. Ovaj put tvoje kane? To je 752. A Jovane, vi? 750. Izvoli tvoje kane. Otvorena zagrada. 25 plus 15. Zatvorena zagrada. Puta otvorena zagrada. 15 plus 5. Zatvorena zagrada. Minus 8 puta 5. Minus 8. Nažalost, Vojkane, dva puta ste iskoristili broj 15, tako da šansu predajemo Jovanu. Izvolite. Hvala. 25 puta. Otvorena zagrada. 5 puta 8. Plus 5. Minus 15. Zatvorena zagrada. To je to. 10 poena za Jovana, a kompjuter kaže ovako. Otvorena zagrada 5 puta 5 plus 25. Zatvorena zagrada puta 15 plus 8 podeljeno sa 8. Spremili smo korake i naravno skrivene pojmove za naše četvrtfinaliste. Slušamo prvi od sedam za Jovana. Prvi glasi, često se gleda sa pareidolijom. Dalje. Ne znamo šta je. Čudo. Ne. U prezimenu je bivšeg fudbalera. Dalje. Dalje. I golmana kog je trenirao? Možda kralj? Nije. Dalje. Četvrti korak. Koristi se u stripu. Možda junak? Nije. Oblak. Oblak. Odlično, Vojkane. Jeste. Evo ostalih koraka. Volutus je postao zasebna vrsta. Nalazi se na nebu i poslednji korak može biti cirus, stratus i tako dalje. Da objasnimo, prva tri koraka, pareidol je psihološki fenomen stvaranja poznatih slika od nasumičnih impulsa, kao što su oblici oblaka ili mrlja, drugi korak brane oblak i jan oblak. Dobro, Vojkane, vratili ste koncentraciju i sad slušajte prvi korak za vas. To je bio antički novac. Talir. Ne. Perper. Ne. I mera za težinu. Funta. Ne. Oka. Nije. Ima svoju vrstu emisije. Dukat. Nije. Dalje. Svako ima neki. Dalje. Problem. Nije. Navodno je rad bitniji od njega. Profesore? Talenat. Tako je. Talenat. I evo poslednja dva koraka. Na filmu ga ima gospodin Ripley. Poslednji je sinonim je za darovitost. Da objasnimo, treći korak talent show, šesti talentovani gospodin Ripley film, a priznali bismo i talent.
Treba nam dobitna kombinacija znakova. Prvi na potezu je Jovan. Izvolite. Hvala. Pik, pik, herc, herc. Dva na mestu. Pik, pik, tref, tref. Isto. Pik, pik, karo, karo. Tri na mestu. Pik, pik, karo, zvezda. Pik, pik, skočko, karo. To je to. Odlično. 10 poena za vas. Da vidimo kako će se snaći Vojkan. Izvolite. Skočko, tri zvezde. Jedan na mestu. Tri trefa, zvezda. Isto. Tri pika, zvezda. Nema pogodaka. Tri skočka, herc. Dva na mestu. Skočko, skočko, karo, karo. Dva, ali jedan nije na mestu. Skočko, karo, herc, herc. Tri na mestu, evo šansa za Jovana. Skočko, karo, tref, herc. To je to. 5 poena za Jovana. Samo 3 poena razlike pred našu petu igru Spojnice, nova stara igra. Verujem da je obožavate, ali Jovana, je li vi obožavate? Da. Da. E pa da vidite što smo spremili za vas. Trebalo bi da znate. Dela nagrađena Ninovom nagradom i njihovi autori u drugoj tabeli. Derviš i smrt. Meša Selimović. Odlično. U potpalublju. Vladimir Arsenijević. Islednik. Dragoslav Mihajlović. Ne. Veliki rat. Veliki rat. Dragoslav Mihajlović. Nije. Glasovi u vetru. Grozdana Olović. Čizmaši. Dragoslav Mihajlović. To je to. Roman u Londonu. Miloš Savljanski. Ratna sreća. Živojin Pavlović. Ne. Lapot. Živojin Pavlović. Tako je i Arzamas. Ivana Dimić. Odlično. Evo, ostalo su 3. Možemo, Vojkane? Dragan Velikić. Veliki rat. Aleksandar Gatalic. Tako je. I ratna sreća. Mihajlo Lalić. Odlično. Dobro je. Lepo smo podelili. Da vam se dopada kako smo podelili poene? Ne. Ne, znam. Hajde da vidimo da li će da se vrati na Vojkanovom delu igre. Za vas imamo poznate ličnosti sa leve strane i treba da ih spojimo sa američkim gradovima ili mestima gde su ubijene. John Kennedy. Dallas. Robert Kennedy. New York. Ne. Martin Luther King. Memphis. Abraham Lincoln. Washington. John Lennon. New York. Tako je. John Dillinger. Las Vegas. Ne. George Custer. Little Big Horn. Harvey Milk. Las Vegas. Nije. Tupac Shakur. Los Angeles. Ne. I Gianni Versace. Las Vegas. Nije. Dobro je, da vidimo da li će sada Jovan osvojiti poene. Robert Kennedy. Chicago. Ne. John Dillinger. Chicago. Tako je. Harvey Milk. San Francisco. Jeste. Tupac Shakur. Los Angeles. Nije. Gianni Versace. Los Angeles. Ne. Evo, spojit ćemo mi. Robert Kennedy. Los Angeles. Tupac Shakur, Las Vegas i Gianni Versace ubijen u Miami Beachu. Spremili smo 10 četvrtfinalnih pitanja u našoj 6. igri Ko zna zna. Slušamo prvo. Koji vojvoda Kraljevine Srbije i Jugoslavije je imao prezime koje je sadržalo njegovo vlastito ime? Vojkane? Stepa Stepanović. Tako je. Winnipeg je glavni i najveći grad koje kanadske provincije? Jovane? Možda Quebec. Nema, to je tačan odgovor. Idemo na treće. Iz koje zemlje je dobitnica Nobelove nagrade za mir? Aung San Suu Kyi. Vojkane? Kine. Nije. Iz Južne Koreje. Ne, iz Mjanmara, Burme. Smatran ocem ruske klasične muzike. Ko je komponovao opere Ruslan i Ljudmila i Ivan Susanin?
Boljkani? Korsakov. Ne, Mihajl Glinka. Idemo dalje. Koja indika je napisala romane Bog malih stvari i Ministarstvo neizmerne sreće? Arundhati Roy. Idemo na šesto pitanje. Kako se zove jezik kojim tradicionalno govore Jevreji Aškenazi? Kako, Vojkane? Jidiš. Tako je. Idemo na sedmo. Koji čuveni dvorac i utvrđenje u španskom gradu Granadi je nazvan po arapskoj reči za crvenu boju? Može bio Jovan? Alhambra. Tako je. Idemo na osmo pitanje. Ko u filmovima Kum i Kum 2 glumi Toma Higgina, konsiljerea porodice Corleone? Jovane? Robert Duval. Tako je. Pretposlednje pitanje. Sistola i diastola čine ciklus rada kog organa? Vojkane? Tako je. I poslednje pitanje. Za večeras. Koji Ukrajinac je 35 puta obarao svetski rekord u skoku motkom? Jovan bio Sergej Buk. Tako je. Samo 4 poena razlike pred poslednju igru u ovom prvom susretu naših četvrtfinalista, ali imamo da odigramo još asocijacije. Jovana, vam se dopao da sad ovaj rezultat? Nažalost, ne. Ne baš, a vama, Vojkane? Pa ne baš. Nama se dopada, uzbudljivo je mnogo. Nadamo se da će ovako biti i sutra, ali i prvo da odigramo asocijacije. Koje polje birate? A3. A3. Škola? Kolona, profesor. Ne. A4. Pravi. Kona, put. Nije, profesor. B3. Taksi. Kolona, A, smer. Ne. A1. Sat. Kolona, čas. Tako je. Konačno rešenje, ne znam, dalje. B4. Poslednje. Kolona, bastanica. Tako je, konačno. Konačno rešenje, policija. Tako je, Jovane, odlično. Svaka čast. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone V, saobraćaj, kolone G, vojska, stanica, čas i konačno policija. Policijski čas, policijska stanica, saobraćajna policija i vojna policija. Sad morate, Vojkane, vi da rešite asocijacije. Ajde da vidimo. Otvorite prvo. A4. Gore. Kolona crna. Ne. A3. Vulkan. Kolona planina. Tako je. Konačno rešenje Zlatibor. Nije. B4. Razmena. Kolona B student. Ne. B3. Radnje. Kolona B proizvod. Nije. B2. Međunarodna. Kolona B saradnja. Ne. B1. Slobodna. Kolona B trgovina. Tako je. Dalje. V4. Brza. Kolona V hrana. Ne. V3. Odgovor. Kolona V poruka. Nije. V1. Hemija. Da provamo konačno. Kolona V veza. Ne. G4. Metal. Konačno rešenje lanac. Tako je, Jovane. To je rešenje prve asocijacije. Sad malo lakše. Jasno. Rešenje kolone V reakcija, kolone G zlato, trgovina, planina, konačno lanac. Planinski lanac, trgovinski lanac, lančana reakcija i zlatni lanac. Prvi susret četvrtfinalista je protekao ovako. 122 poena osvojio Jovan Mišković, a Vojkan Veličković 71. Jovane, za sad opustili posle ovih asocijacija? Odličan kraj. Moram korak po korak da popravim, nisam zadovoljan rezultatom u toj igri. Isto u proteklim partijama sam u Kozna zna bio dosta bolji, a sada vidim da je nerešeno, ali isto Vojkan je fenomenalan takmičar i mislim da će biti napeto na zadovoljstvo gledalaca. Na zadovoljstvo pa i na naše zadovoljstvo. Evo, radujemo se odmah sutradan da vidimo kako će to izgledati, ali da vidimo što je s Vojkanom bilo. Malo je bilo, nije bilo u stvari koncentracije u onim igrama u kojima... Asocijacije. A asocijacije vam ne idu? Mislite da vam ne idu? Pa nisam ih nikad nešto preferirao, Bog zna. Onda moramo da pojačamo ove... Ovo drugo. To je na uštrb, naravno, Jovana, neće se on ljutiti, ali na zadovoljstvo svih nas. Dobro, želim vam mnogo sreće sutra. Hvala. Može biti samo jedan sutra, to znate, za polufinale, ali eto, radujemo se da vas gledamo sutra u duelu. Dragi gledalci, zakazujemo sastanak na isto mesto u isto vreme i sutra saznajemo ko to prolazi u polufinale ovog jubilarnog ciklusa TV Slagalice kad proslavimo 25 godina najgledanijeg kviza u zemlji. Ostanite s programa RTS-a. Vidimo svi sutra. Doviđenje.